Mrgu, Hamke Lapandić. Oni su, ja. A daću ti kuću da su u kilu. Znači još nije pogođen Hamke, a? Nije. Vidjet ćemo nešto. Pogađa ga, ne znam šta ima ili njih. Pa da i on teži, ne jeti mi nego. Tako ima. Ja. I on će gusa zlatili. Ja, Sahare to, ne znam šta će biti. Šta će biti. Ko će da neće. Rambo. Drugi, peti, Vuk. Dalje. Šta sam ovdje, ovaj 3-1, jel daj? Jesi me to 3-1, joj to... Ovo ide u eteri još dalje sad, znači nema... 3-1. Neko će se oborit skroz bendule. A? Neko će se ovo pročerat. Ovo ne mora biti tu suk. Nije, ako gore, gore, ako im bude gore 3-1, jebi, možda ćemo mi davati keševe. Stigno jedno, jebi ga, stvarno, prihvatljivo. I šta kažeš, da ga izvede ovdje, dole, a? Pa mi jedni ono dodjela svi u košarima. Ja, šta ga imaš ovdje. Imaš šta fini su ovako i rogovi se. Ona se oči malo bolje Bosnija. Pa dobro, nije, on je malo jednu razočaru, nije tu ništa. Posle ova se boli, dobro. Ne. Čuo je koji treba učuti, opad, Hadžija. Ja Hadžija čuo. Čuo je koji treba učuti. Neka Hadžija, neka. Ajde da budu sam još sad, uđem unutra. Da vidimo i ovdje. A ako neće moći ostati kada ja uzmem na buku. A ne imate li šans. E sada, reci sada da dođem do glave, a? Pušta. Stoj. Stoj, gudi! Hoć. Pojdi, pojdi. Hamke Lapandić, mrgud. Idem ba. Ne bude da bi ostao na akrovaš, ne smije sa tom kamerom. Pojdi. Neću ja dalje. Pojdi, pojdi sad, pojdi. Pojdi. Sve, brnica ide i gotovo. Rambo. Hodi Rambo. Hodi vam. 10 punih godina, a? Ima, godina, znači. Drugi, peti, bu, kolovo. Ide bu. Rambo iz Zeća, Đulana, moga baba. I mogu rivala, devine, 3-1, joj to je. Jaj, pa Đulan se tako nije sa njegov ovo čovjek se nije. Moram, pa moram, ja, moram ja se rano, Hamke Lapandićem. Biće mi draže kafu pit. Ja, yeah, i pošao to rubi. Yes. Samo idem radi godina, ništa drugo. Moj ljubut ima i njega starije, pa hoće se bude. Jer ide, bit će tu duga borba i mislim da će Zeća više držati. To je moje mišljenje sad. Ma jasno. Tu nema. Šta kaje selektor? Ništa je. Jesu spremni? Biće spremni, jel tako? Biće imao dva mjeseca, da. A čuje koje treba čuta primakne. Jesi. Hadžija je glavni, a. E da vidimo imamo mladu, nadu.
plaćena je, dobro. Sad je njemu koliko, 4-5 mjeseci. Dok ćeš mladu ladati, izvedem. Hajde, izvedem, vidimo ju. Alču, odi mladu ladu mu izvedi. 2200 eura. Ponuđeno uzije za 2000 eura, da vidimo. Mladu nadu Hamke Lapandića. Šta kažeš ti ovaj Đerziću? Nema šta, Vukodlak. Vukodlak, sin od Vukodlaka, legendi. Bila je navala velika izgleda. A de, izvedemo što smijemo izvesti. Da izvedemo što smijemo izvesti. Sad će ono naprniti opet. Naprniti. Ali opet ti bježiš. Pas. Odi, okrvaš. Ej, ime mu je zlata vrijedno. Moli. Jest. On nije nivo trljao. Sin od Ukodlaka. Daj ga vam, Halka. Ovo tu tuše se, tu nije pripao, sam nije stavio. Ovo kupan je želi dodati, evo tuše se. Ovdje nakrmaš u baru, jel? Kupio sam ga tu kasno, imao 112 kila. Imao sam tu se. Ja se čudim, kako ti njega nisi na vagu već odvukao je da... Bio jednu. Bio jednu. Bio jednom na vagi. Vrati ga. Kad će sljedeći puta vaga? Pa za, na kraju mjeseca će ići. On kad je ispoj iskrave, on je nakantar. Nakantar ubija. U Hamke nema cile mile. On me ne bi pare je vrijedio ako ne posrnije. A malo vidite lijepo, on ne posrnije. Ali vidiš da... Ljubo, izgleda je cile. Sestrića tijela. Nije bilo, pravi je Aron Antin, šta, od Baranovi Čirke i Vukodlaka. Ovo kad je bio ovdje Vukodlak, jel? Ja, ovo sve je zabilježeno, 2012. I dočekalo. Počeli ima sedmicu u Vukodlaka. Nikako napreduje, ali kad bude imao 18 godina, nek se prednije, kad ide kuna. E, sad čekaj, pusti. Treba zvat Čička. Pravi Čičku posao, vidi. Ne, to treba raditi. To doktor hoće da ti to doktor. Je krava odla, njem je veto bilo praska u baš. Njem mi se nemoj da dođe tako. Oni viču, evo, šta se ikad. Hajmo da opada. Ko doktor hoće da radi papke Anko, bon, to ti je. Evo skeli, vidi skeli, evo. Evo je on status skelo golemova. A vidi koliko mu je. 17. četvrtak, sad će imat 5, jel? U 17. će 5 imat, ovo, ali bit će najmanji. Neke, Jarane, tebi sretno sa svima. Hvala, najdražiji će mi biti. Da bo ovaj šampion bio. Ja. Eto. Bil hajde, hvala. Yes. A Rabo nek se bude koliko more. No, jasno. Aja, vidit ćemo se mi ako Bog da na buku. Ako gledam. Ako mi je šabog dala. Da bo da ovo što sam...